Evo, primarius doktor Radomir Janković, u ovom trenutku možda prvi čovjek koji bi trebao mnogo toga da kaže i da priča uopšte o zdravstvu i o ovakvim okupljanjima zdravstvenih radnika, obzirom da je ostavio najdublji trag, ne samo u Mitrovačkom, već slobodno mogu reći u srpskom zdravstvu, kako na Kosovo i Metohiji, tako i u Srbiji. Doktore, pre svega da vam čestitam, ne bih želeo i nisam nikada ni pomišljao na ovaj trenutak da ću vam čestitati penziju, po meni i po onome što narod priča i što narod želi, vi jeste, ali samo na papiru, u penziji. Za građane Kosovske Mitrovice, Kosova i Metohije, za sve vaše pacijente i kolege, nikada nećete biti u penziji. Bilo bi nam drago da se nađe neko rešenje pa da ponovo budete u službi Mitrovačkog zdravstva i građana Kosovske Mitrovice i čitavo Kosova i Metohije. Ali ajde, evo večeras da čujemo vaše osjećanja, jednu čestitku sve svega za povodom slave lekarske i ono što vi u ovom trenutku možete da kažete kao neko ko je, kao rekao, postavio toliki trag u zdravstvu. Hvala lepo, Mijo. Ovo je jedan svečani trenutak za sve, za zdravstvenu službu, faktički svih lekara i zdravstvenih radnika na Kosovu i u Srbiji celoj. Šta da vam kažem, odradio sam svoj radni vek, ne žaleći se ni trenutka, ni jednog sekunda, trudio se maksimalno koliko sam mogao da pomažem, zajedno sa mojim kolegama, zajedno sa upravom, zajedno sa građanima. Prošli mnoge teške trenutke, neprospavane noći. Za sreću našu imali smo uspeha najčešće. Bilo je situacija gde se nešto nije moglo uraditi, ali bitno je da smo radili, da smo se trudili i do zadnjeg mog daha ja ću se truditi pomoći narodu i bilo kome u svakom trenutku dok sam živ. Ovo je jedan trenutak ovako svečani gde kad sad pogledam tamo pola kolega ne poznajem, to su već mladi ljudi, dolaze smjene generacije. Bitno je da Mitrovačko zdravstvo ima uslova sasvim solidnih, da ima kadrove dobre, da ima dobru upravu i da tako treba da nastavi da se radi zajedno sa fakultetom ovde koji je za sreću u našem gradu i ovaj narod može da bude bezbedan što se tiče zdravstvene službe, a posebno hirurgije, normalno to. Hirurgija je jako perspektivna i ima dobre ljude i dobar potencijal, a ja sa mojim iskustvom neću se žaliti ako im nešto i zatreba, pola dana, pola noći ja ću doći. Tako je to kad je u pitanju doktor Janković i narod to zna, u pola dana, u pola noći, što bi se reklo, na usluzi građanima, nikada niste štedili sebe kad god vas pozove, bilo da je u pitanju neko od građana, od pacijenata, bilo neko od kolega kome treba pomoć i savjet. Ali pošto pominjete ove mlade ljude koje ne poznajete, sve su to mladi kadrovi koji su budućnost Mitrovačkog zdravstva, ajde da se vratimo malo ipak kratko, recite nam kako je izgledao taj prvi dan, kada ste prvi put kročili u Mitrovačku bolnicu? 73. godine, oktobra meseca, posle diplomiranja, odmah dva dana, ja sam počeo da radim, da stažiram ovde, zateko velike hirurge, velike lekare, znači Uroš, kao što je Uroš Komad, kao što je Kosta Jevtić, onda zateko sam velike interniste, Božu Čolakovića, Stožinića, Novicu Simića, to su bili, Dragiša Dragović, to je bio genijalni ginekolog. Tako da je, jeste, ja i Momo Ini smo nekako počinjali zajedno i borili se, bilo je isto teško vreme, ali smo uspeli da se izborimo, da pomažemo našem narodu. Na našu nesreću većina tih ljudi je otišlo, ja sam ostao, počeo sam karijeru u Kosovskoj Mitrovici i završio ovde. Ja nemam van Kosova niti kuće, niti stana, niti ništa, sve što imam to je ovde i u mom rodnom kraju, u opštini Zubin Potok. Usavršili ste hirurgiju, usavršili ste i vaskularnu hirurgiju, mnogo puta bili u Rusiji, tamo se usavršavali i zahvaljujući čitavom tom svom radnom veku i stalnom usavršavanju spasili mnoge živote. Šta je to što ste preneli na mlade i šta ste uvek isticali kao najbitnije kada su savjeti koje im dajete? Pa uglavnom, pošto sam se usavršavao dvije godine na najtežnijem institutu, najprestižnijem institutu Petrovskom u Moskvi i završio vaskularnu hirurgiju,
stekao vrlo velika znanja, počev od faktički kardiohirurgije pa do vaskularne hirurgije. Naravno ovde nije bilo uslova da se razvija takva vrsta hirurgije do kraja. I mojim saradnicima i mladim kolegama uglavnom sam preporučio, nema za vas radno vreme. Radno vreme počinje od 0 časova i završava od 24 časa. Znači, nema ostavljanja za sutra. Hirurg mora da bude agresivan. Ne može hirurg da odlaže operaciju u nedogled. Znači, odmah čim se prva dijagnostika uspostavi, mora odmah da se ide u salu. A često puta mnogo povreda ima koje ne zahtevaju nikakvu dijagnostiku, nego od prijema odmah u salu, ako je pacijent u kliničkoj smrti, ako ga uvatiš, za 2-3 minuta uvatiš, ne uvatiš, gotovo je, nema ništa pacijenta. Znači, mora rad da bude hirurški neprekidan, mora non stop, mora pacijent da se obilazi, mora da se kontrolišu drenovi. Za sreću, imamo takve ljude i takve kolege koji sasvim savjesno i odgovorno rade svoj posao. Ovo je teško područje, ovde se od uvek teško živjelo, prošli smo sve i svašta, od 74. preko 81. demonstracije, ratnih zbivanja i tako dalje, i tako dalje. Mnogo je nekih ekscesnih i ratnih situacija bilo kada je trebalo reagovati brzo, stručno, kada je trebalo okupiti ekipu, kada je trebalo doneti odluku od koje zavisi nečiji život. Šta je to i koji je to trenutak koji vam je možda bio najteži u karijeri? Svakako su najteža ratna zbivanja. U ratu ratna zbivanja na neki način to je haos. Dolaziti odjednom masovna povređivanja i u toj trijaži tražimo ono što možemo spasiti, ono što je moribundo, što nema šansu da preživi. Mi takve nismo ni pokušavali da oživljavamo, jer čovjek bez mozga ne može da živi. Ali ono što može da se spasi, mi smo bili bitku. I to je masovno bila povređivanje razno razne eksplozivnim sredstvima, bilo bacanje bombe na pijaci, ljudi izgubili noge, izgubili ruke, u gore dolazile bombe podmetnute, raznešena tela, bombardovanje supa, čak moje prijatelje koje su donosili na prijemno mrtve nisam prepoznao od blata i od šuta od padnute zgrade. Tako da, tek posle, kasnije, kaže, pa to je, pa nije nemoguće, to su ljudi deformisani. To su ipak najteži trenuci. Sve drugo se zaboravi, a najveće zadovoljstvo sam osjećao i ja i moji saradnici, kad nekom spasimo život, a izgubljena situacija, kao što imamo sad pacijente, oni jesu invalidi, ali su ostali ipak živi i ljudi idu sa štakama, sa razno raznim pomagalima, sa raznešenim, faktički imali smo bolesnika da je na 22 mesta iskidana creva, pa smo sve to uspeli da stavimo danas što ovih živi. Ali bivalo je tamo negdje gde je slučaj, naročito povrede centralnog nervnog sistema i masovno povređivanje velikih krvnih sudova. Onda je bilo posle toga isto tako tih dejstava razno raznih. Glavno masovno povređivanje su nezaboravna i najteža. Svome milom dragom u nas.
kažemo, Trepča je bila zamajac, pokretač svega. Zahvaljujući Trepči razvijalo se u to vreme sve, i zdravstvo, i obrazovanje, kultura i sport. Danas Trepča nije to, ali i dalje mi imamo jedno dužno poštovanje prema tom gigantu. Trepča je pomagala vama, ali ste vi pomagali radnicima Trepče onda kada je bilo najteže. Bilo je povreda i u topionici, u rafineriji, u rudniku. U rudniku, da. Tako je. Trepča je jedan gigant za poštovanje ne samo nas, nego čitave Srbije i celog sveta. I mi smo stvarno nesebično pomagali tim rudarima. U svakom pivu je bilo zatrpavanja, kraš povreda, sve. Bilo je situacija po tunelima u Starom trgu. To bitno je, naše zdravstvo, Kosovsko-Mitrovačko, možda se ponosi, mi nismo gledali rase, nacije, vere, na to sam posebno ponosan. Svaki je dobio pomoć koji je bilo da je rat, bilo pre rata, posle rata. Mi smo maksimalno gledali svakom spasiti život. A kad on spasi život, dalje da će da se on procesuira ili da neće, to se nama ne tiče i time se ne bavimo. Politika nas ne interesuje. Tako da ponosni smo na to i to je ostalo do dana današnjega. Premda je bilo kleveta nekih ljudi da mi nismo sve preduzeli, to nema veze. Ne, za nas je Bog, pacijent je Bog, Bog, i mi sve dajemo da ga spasimo. Htio sam samo još ovo da vas pitam, da li ste nekada, pretpostavljam da jeste, odradili nešto što se graniči sa čudom, u smislu da ste odradili operaciju koja bi mogla da bude odrađena samo u velikim zdravstvenim centrima gde postoji prava dijagnostika, svi mogući aparati, dakle kompletni uslovi koji omogućuju da se nešto tako teško uradi. Da li ste vi svojim veštim improvizacijama i znanjem uspeli da uradite nešto što se graniči sa takvim stvarima? Dva puta smo spasili bolesnika koji je uboden direktno u srce. Uspeli smo da otvorimo, pacijent je klinički mrtav bio, uspeli smo da sašijemo srce sa tri šava i da spasimo slučaj. A bilo je isto jedan slučaj, to je bilo posle rata, ranjavanje, sad je on živ i zdrav. Mi smo radili tada na ušno u operacionoj sali, doveli su pacijenta koji je pogođen u preponu, razrešeni krvni sudovi, raznešeni potpuno krvni sudovi, i mi dok nismo mogli da stavimo ga na sto, jer je već drugi pacijent na sto bio, onda smo ja i moji asistenti legli na pacijenta na patos, pritisli dok skine anestezija pacijenta sa stola, a nakon toga ovoga podigli na sto, našli krvne sudove, sašili i lepo spasili. On je danas u Mitrovicu, radi čovjek, vodi tu jednu malu firmicu. Živ je čovjek, ne moramo mu ime da mu pomenimo, ali to su ovako slučajevi jako teški. Bilo je more još slučajeva koji su bili izgubljeni, da smo pacijentu prelili faktički što krvi, što zamjenika krvi, što tečnosti, prelili 25 litara. Možete misliti kad jedno srce mora da primi 25 litara tečnosti da bi našli krvni sud, to su bile butne arterije i preponske, gde smo ih našli, ušili sve deo po deo. Danas ljudi zovu, zahvaljuju se kad su spasili noge, spasili život. Inače, povrede arterija i vena, to je smrtni slučaj, to krvari, šiklja krvi, to. Ali eto, ima more tih slučajeva, eto ovako, ali ovako sad sam se setio nekih malo. Znači, ja znam da ste dobili mnogo priznanja, ali pretpostavljam da su ova tri slučaja i još bezbroj drugih, kada pacijent dođe da vam se zahvali, kada ga vidite živog na ulici, za vas najveće priznanje. Jasno. Pacijent kaže, kako me ne poznaješ, pa ne mogu da se setim, jer to je za ovo vreme, to su bile more operacija. A stvarno, istinski, štedeo se nisam ni ja ni moj tim. Bilo dan, bilo noć, ja nemam ni dana bolovanja. Ni dana nisam bolovao da sam nešto bio bolestan, nisam išao ni u banje, ni u bolnice, ni nigde. Godišnji odmor nikada nisam iskoristio ceo, 15 do 20 dana u vrh glave, a najčešće nisam ni koristio godišnji odmor. Za koliko godina? Znači, za 41 i pol godinu. Ni dana bolovao. Ono što ste primili od starijih kolega od 73. pa svih narednih godina, vi ste vremeno prenosili na mlade. Ostavili ste jedan izuzetno energičan, mogu reći i stručan tim koji ste obrazovali. Sve su to mladi, sposobni lekari.
Šta ste im ostavili kao savjet, kao amanet kada je u pitanju mitrovačka hirurgija? Samo što više hirurga primati, i hirurgija je timski rad. Jedan čovjek ne može sam da radi. Ja sve ovo što smo radili, ja uvek ne kažem radio sam, nego radili smo. I znači, samo što više kadrova, jer hirurgija traje dugo specijalizacija, to je 5 godina. A mora da prođe još neđe 5 do 10 godina čeličenja da se steknu neka iskustva, prakse. Tako da praksa je velika. Ne mogu da ne pomenem ovde neke naše stare tehničare, uključujući tvoga oca, koji je bio genijalan previjač, bolje previjao nego i lekari mi. Duško Radomirović i Savić, to su dva previjača, sestra Milena Milutinović, to su genijalni radnici bili. Na njih se mogu da se osloniš, jer hirurg ne može sve, svaku da skida konce. Oni su to radili bolje nego i mi, previjali rane, trudili se. Nikada jednu reč nisu rekli ne možemo ili ovo, nema, to je ta generacija koju smo mi poštovali i poštujemo i od njih poprimali malo. Ja kao mlad hirurg, sećam se, čuo sam jednu ranu, pa sam stavio 5-6 konaca mnogo, a sestra jedna bila jako dobra, Zora Simić, kaže, nemoj doktore da staviš mnogo konaca, nemoj mnogo konaca, skini, kaže neki. Ja se nisam uvredio, ja sam je poslušao, ona bila u pravu, ili Duška za rane, da ti on kaže, nemoj ovo da diraš voj. To je sve, to je kultura, znači. Mi u zdravstvu se nadopunjujemo i učimo i od sestre, starih sestara, starih tehničara, i ne može sve jedan lekar sam. Kako vidite budućnost mitrovačkog i srpskog zdravstva? Ona ima perspektivu sasvim dobru perspektivu ima, tim pre što je sad ovde i medicinski fakultet gde rade i naučni radnici i nadopunjujemo se, imamo znači i patologiju i ove druge predmete koji zahtevaju hirurgiji treba patologija, odnosno patohistologija, i mi imamo to, da nije toga mi bi morali da šaljemo u Beogradu ili da šaljemo po kliničkim centrima, a to iziskuje novac. Znači, perspektiva je dobra sasvim, samo što mora što više kadrova, jer hirurgija je teška. Ja, evo, jako sam dobar sa zdravljem, ipak se na desnoj nozi razvile površne vene, znači, a nemam porodičnu predispoziciju. To je teret. Ništa, evo, doktore, ja vam želim dobro zdravlje, dug život. Naravno, poželeo bih vam da nikada više ne uđete u operacionu salu, da narod bude potpuno zdrav. Ali ipak izražavam nadu da se može naći neko rešenje i da ćete vi uvek, kada je to potrebno, biti na usluzi mitrovačkom zdravstvu građanima i da to bude, evo, neka vrsta našeg zahvalnosti vama. Ja vam se zahvaljujem u ime svih naših gledalaca, u ime svih građana, i ono što ste vi dali je zaista nemerljivo. Neka, eto, to bude neka satisfakcija ako postoji za vas, za vaš radni vek. Hvala puno. Hvala. Kraj varda roce.
raste te veće, kamo i doma da mi dojdeš, a ti ne doalja dušo, srce moje Jovano. Na kaval moj drugar Marija, me volo mi za nego pozdrav! Катастрофа. Заедно со моите. Твојата мајка мори. Уште посилно, уште. Браво! Твојата мајка мори, тебе не те пушта, кај мене да дојдеш душо, срце моје, Јовано.